Specijalna bolnica Sveti Vid pokreće humanitarnu akciju lečenja slabovide dece u Srbiji. Jednomesečno pomoći ćemo slabovidom detetu, a rezultate takve operacije možete propratiti u specijalnoj obrazovnoj emisiji na televiziji Studio B subotom u 15 časova. Zainteresovani za humanitarnu akciju mogu da se jave na broj bolnice 011 328 3737 ili na mail hospital@svetivid.com. Subota 15.10. Samo na televiziji Studio B. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Poštovani gledalci, dobar dan. Dobrodošli. Evo, još jedne subote za emisiju Pre svega zdravlje. Svako od vas može da pomisli, a i nekako mi jeste to ideja da je zdravlje uvek pre svega, da su to naše prve želje. Sve što radimo u smislu preventive, neke nove informacije koja dolazi iz sveta medicine, novih tehnologija, dijagnostike, sve je to što može da koristi da zdravlje stavimo na prvo mesto. Kada pričamo o našim akcijama u okviru humanitarnih besplatnih operacija koje sprovodimo sa specijalnom bolnicom Sveti Vid, zapravo se sve radi kod njih, a mi ih medijski podržavamo i time vama dajemo validnu informaciju o tome šta su novi trendovi i kako iskoreniti slabovidost na ovim prostorima. Moram da kažem da se na terenu srećemo sa najrazličitijim pričama. To je jedno bogato iskustvo. Četiri indikacije su one koje su propisane za decu koje mogu da prođu kroz humanitarnu akciju koju smo organizovali. Iako u životu dosta česta indikacija koja se zove akomodativni strabizam, nije nam se baš nešto često provlačila kroz naše emisije, pa ćemo danas sa velikim zadovoljstvom da upoznamo jednu devojčicu koja je rešila svoj problem u pravo vreme. Da li ga je u pravo vreme i otkrila, o tome će da pričaju i doktorka Marina Dragović iz specijalne bolnice Sveti Vid, ali i mama koja je tu. Doktorka, vama dobar dan. Dobar dan. Maloj Anji i mami Jasni također dobar dan. Dobro nam došle. Hvala. Anja, kako si? Dobro. Operacija gotova prije nekih nedelju dana? Pa jeste. Mi smo se sreli već tamo u bolnici. Sve će gledalci da vide da im sad ne otkrivamo na početku. Kaži mi, je li ti prija ovdje kod nas u studiju? Da. Dobro. Sad nam je nešto malo skromnija, postidela malo se sam, malo. Mirila. Inače, vrlo razgovorljiva za televiziju. Doktorka, akomodativni strabizam, nešto što smo pominjali, nismo baš imali mnogo primjera, ali čini mi se da to možda jeste najčešća indikacija sa kojom se srećete. Pa jedna od veoma čestih indikacija, ono što smo dosta prikazivali, što je zaista često, to je ta anizometropija, odnosno razlika u dioptri, gde je vrlo rizična situacija za oko koje ima visoku dioptriju jer će ostati slabovid ukoliko se ne interveniše. Dakle, to je nešto što mora vrlo, vrlo hitno da se interveniše. Ovdje to je Anja, inače u priči, u ambulanti kod nas sama znala jako lepo da opiše na pitanje zašto si došla ovdje, pa evo, povremeno mi skreće okce. Spremljam vas da sad tu da prekinem, znam da ste sad baš krenuli u lepu priču, ali možda jeste to najbolje. Mi smo se upoznali nekih desetak dana pre nego što će ona doći na operaciju, pre nego što ćete obaviti. I taj razgovor, to upoznavanje za nas je bilo vrlo interesantno, kako jedno trezveno dete razume svoj problem zahvaljujući tome što mu je lepo objašnjeno i što je na pravom mestu. Dajte nam da pogledamo tu priču pa da nastavimo. Anja, zbog čega si došla? Zato što mi šeta oko. A kako to šeta oko? Kako si ti to videla? To mi mamo govori. Ali to tebi smeta? To tvoje oko koje šeta kad se igraš, kad nešto radiš, kad slažeš neke kockice, ali ti smeta to? Ja više ne obraćam pažnju. A jel vežbaš nešto malo sada? Jel imaš neki flaster koji stavljaš na oko, nosiš neke naočarice, radiš nešto? Ne. Ništa od toga? Zatrećam. Ali moguće da si se ti navikla na to tvoje lepo oko koje šeta? Da. Jesi. Hoćemo da se odviknemo od toga. Hoćemo da... Može? Sigurno si. Sigurno. Dobro. Šta očekujete? Kakve su vam pripreme? Šta ste do sada radili? Do sada imala preglede ovdje. Ima još par pregleda i ostalo da se uradi. I u planjak je to. Jel imate tremu? Imamo malu tremu. Ko se više plaši? Mama, tata ili Anja?
Pa rekla bi mama najviše. A čime se ti inače baviš? Šta voliš da radiš? Ili voliš da crtaš, da pišeš, da recituješ? Volim da pravim stvari. Da praviš stvari? Da. Pa onda jesi ti na pravom mestu. Kad neko pravi stvari, mora da ima mnogo dobar vid. Pa nekad imam, a nekad nemam. E, onda ćemo da pričamo pred kamerama onda kad bude savršen vid. Jel može tako? Vaš. Došao je taj dan, kao što vidite. Obećali smo, ispunili smo savršen vid. Jel mogu tako da kažem? Ti sada odlično vidiš. Kako si proveravala to posle operacije? Pa, proveravala mi je mama, dao mi beži oko, a da ne. A kako je proveravala? Pa, neki postupak, nešto ti davala da čitaš? Pa, gledala mi oko i gledala mi, dao mi ispod očiva dok mama, i jeste zadovoljni svojim kontrolnim pregledom? Prezadovoljna sam, sad dobro vidi, više nema problema nikakvih, tako da je odlično. Kako ste vi uopšte ustanovili da se nešto događa? Evo, doktorka je počela da objašnjava, vratit ćemo se i na to da je to specifičan, taj akomodativni strabizam zapravo ne mora uvek da se primeti, mora da se bude dosta pažljiv u radu sa detetom da bi se to videlo. Kada ste vi otkrili da nešto nije? Pa negde sa 4 godine sam primetila, 3,5-4 godine, da joj šeta oko plemeno. I tek posle toga smo utvrdili da ima dioptriju. A znači, kako šeta? U nekim običnim situacijama? Kad duže vreme igra se ili nešto, onda počne posle nekog vremena da joj šeta u stranu. Ako, dakle, nekako kad se zamori? Da, kad se zamori. Kad... Je li bilo nekih situacija kada je morala da radi nešto, da crta, da piše u predškolskom, pa su i to bile situacije kada se to pokazivalo? Pa i tada se primećivalo, čim neko duže vreme nešto ili čita ili piše ili bilo šta, e, onda joj se primeti. I šta ste, ona se nije žalila, to ste samo nije. Videli? Da, dobro. Ona se nije žalila uopšte. Šta ste onda, kako ste preduzeli korake, ko je reagovalo? Pa išli smo do očnog lekara da proverimo i onda su utvrdili da ima dioptriju i davali su, naočare nosila, koje ona nije htjela da nosi nikako, jer je sakrivala, bacala, nestajale su naočare. Odjednom su nestajale, nema ih nigde. Neka čarolija je bila, je li tako? Da. Pa da. Gdje su nestajale te naočare? U orman. Dobro je. Sad su da sigurno sad mogu da budu kao neka vrsta muzejskih naočara, pošto ti više neće može, biti potrebno. Može, pošto su sve polomljene, tako da može muzejski. A, dobro. Doktorka, evo, mama, da kažem, na tragu je toga da su to specifične situacije u kojima roditelj može da primeti kad na vreme, ali može i da mu izostane to vreme i da se javi kada je kasno. Akomodativni strabizam je skretanje oka, dakle strabizam koji se javlja kod prejake akomodacije, to zapravo najčešće nastaje kod postojanja visoke dioptrije u plus su na oba oka. I ovdje otprilike bila ista dioptrija na jednom i na drugom oku i to je naročito otkriveno kod dece prilikom rada, gledanja, igranja na blizinu. Kada dete gleda na daleko, onda se opusti ako nema tog refleksa akomodacije, tako da se možda i ne primeti kod malene dece. Međutim, kada počne predškolsko, kada počne neka igra, crtanje, igrice na blizu, onda zbog prejake akomodacije kako bi se izoštrio vid na blizu, dolazi do tog akta akomodacije i do istovremene konvergencije, odnosno skretanja oka ka unutra. I to je ono što je sekundarna manifestacija primarnog problema, a to je problem dioptrije koju treba korigovati. I njoj su tada i date naočare koje, upravo se sada javlja taj moment kada dete nema adekvatno, kad nema saradnje, odnosno prihvatanja naočari, mora da se uradi nešto, inače će ostati i dalje razrokost, odnosno strabizam. Tako da je tu laserska korekcija upravo indikacija da se taj problem reši. Vrlo je nezgodno da zamislimo da će svako dete u tom ranom uzrastu sarađivati kad mu se daju naočare. Dakle, neće, tu sigurno. Je timski rad neophodan. I može li se sa tim naočaricama u slučaju neke dobre saradnje sa roditeljima i sa lekarima ipak uraditi nešto više? Može, svakako. Zato jesu, makar u tom početku kod visokih dioptrija. I to jeste neko rešenje, zapravo jedino rešenje ukoliko je prevelika dioptrija za laser, ali kada je identična dioptrija na jednom i drugom oku, nošenjem, stalnim nošenjem naočari može da se postiže adekvatan položaj oka i da ne dođe do slabovidosti. Kada dete odbija da nosi kontaktno sočivo ili naočare, onda je laser indikacija glavna da bi se taj problem rešio. Zato mi i govorimo da svaka od ovih indikacija, znači ima indikacija kada ne može ništa da pomognu ni naočare, to je anizometropija, kad je velika razlika, tu naočare ne mogu. I pored najbolje volje naočare ne mogu da pomognu, dete ne toleriše kontaktno sočivo, mora da se radi laser.
U ovim situacijama kada dete odbija ili se povređuje u igri, nije to baš neka komforna varijanta. Ukoliko je dete hiperaktivno, onda mora da se radi laser, a možda čak i u kasnijem uzrastu, kada postoji dobra korekcija naočarima, ukoliko postoji opredeljenje ka sportu, dete koji ima, ne znam, 8-9 godina, dakle malo kasniji uzrast od ovog preškolskog uzrasta, laser može biti pomoć u tome da bi se dete oslobodilo za sve neke druge aktivnosti. I tu imamo sada kod tinejdžera neki drugi problem, kao kod nje, ona je dosta mala, ali to neću da nosim naočare, sramota me i onda ulazi da, u taj problem. Da, i pubertetlije su nezgodne tako za tretman. Tako da tu sva sreća, eto, danas imamo ove mogućnosti da komforno rešimo problem. Ono što je važno u ovakvim situacijama kod ove vrste strabizma, ne sme da se radi operacija na mišićima. Znači, to bi bilo kontraindikovano i dovelo bi do komplikacija. Dakle strabizam koji je uzrokovan dioptrijom. Strabizam koji je prejakom akomodacijom, mi to zovemo akomodativni strabizam, rešava se korigovanjem dioptrije. Samim tim oči zauzmu ovaj pravilan, paralelan položaj, da tako kažem, što je vrlo bitno za jedan dobar binokularni vid. E sad, to je važno, pretpostavljam da nema malo dece kojima oko skreće i koji imaju sličan problem. Negde je to možda manjeg obima, da se prosto roditelji ne uplaše ili da ne posegnu za nekom intervencijom ili rešenjem koje je brzo, a koje možda nije adekvatno. Treba sagledati situaciju iz svih uglova, naći najbolje rešenje. Pogotovo što nekada postoji, ne samo ovo je čista situacija bila, međutim, nekad postoji kombinovana priča i problem akomodativnog strabizma i primarno. Dakle, mi to zovemo parcijalno, delimično akomodativni, onda moraju da se rade dve operacije. Onda radimo lasersku korekciju, rešimo problem dioptrije, oslobodimo tu prejaku akomodaciju, a potom pustimo neko vreme, par meseci i nakon toga uradimo operaciju strabizma. Znači, to su te kombinovane situacije. Koliko se često u ovakvim slučajevima razvija slabovidost? Dakle, kada je najbolje reagovati? Kada postoji minimalna razlika dioptrije u plusu, dovoljno je plus 0,75 da postoji između oba oka, dovoljan je razlog da dovede do slabovidosti ovo drugog oka. To su vrlo osetljive. Kod minusa, znači, kod kratkovidosti, taj raspon je malo veći, oni su malo srećniji. Tako da tu treba voditi račun. Ovde je identična dioptrija, tako da nije bilo tog problema. Ali smo radili pravu stvar i vi sada nju pratite. Reći ćemo, naravno, i posle... Ona sada nema ni glavobolje, pomenula je da povremeno kad se igra više, kad piše, da se žali da je boli glava. Zbog prejake akomodacije, to je ta manifestacija često deca, možda i kad roditelj ne primeti skretanje oka, glavobolja je razlog da dođu do oftalmologa. Dakle, moramo biti pažljivi kao roditelji. To je ono što je svakako jedna od mnogo važnih stvari da bi se prepoznale te neke manjkavosti kod naše dece koje su popravljive. Dakle, mogu da se reše. Reci mi, Anja, sad, čime se ti sada baviš? Šta radiš? Ovo je sad priprema za školu, neka je ova teška godina za tebe. Imaš dosta obaveza. Idem sa tatom do učiteljice da pokupim papire koje nisam radila u prašku. To sad sve mora da se uradi. Mora. Koliko će ti sad to sve biti lako? Pa hoće sa roditeljima. Sa roditeljima, dobro. Anjice, a znaš o čemu će, šta ćeš popunjavati tamo, ali ima matematike, crtanja i su ti reći? Pa nema matematike, ali ima neke... Za sada imamo crtanje. Nekih zadataka. A kako stoje stvari sa onim tvojim pravljenjem? Ti voliš mnogo da praviš neke stvari, jel to ide sad malo bolje? Pa volim sa bratom da cepam drvo. To znači. Dobro, za to ti treba videli, ti više treba snaga, neka brat preuzme taj deo. Hajde da... Ona i brat su nevjerovatni. Dobro. Puno drva sam isekla. Kad? Kažu da današnje... Malo se vidio u šupu. A, da, jeste. Puno drva, dobro. Ona je inače vrlo samostalna. To smo videli da je lepo sama otišla pod laser, lokalna anestezija, dete sa 6 godina. Praktično u topikalnoj anesteziji. Razgovarali smo trezveno, kao da pričamo sa nekim velikim detetom koje je prevazišlo i pubertet, da ne pričamo o tim školskim danima. Hajde, Anja, idemo u bolnicu u onaj dan kada smo čekali da se uđe u operacijnu salu, da gledalci vide naš razgovor, da vide kako si ti bila hrabra. Može? Može. Ajde. Idemo da radimo tu lasersku intervenciju i posle toga sa okicama biće sve u redu. Šta su ti sve ispričali? Pa da ću dobro videti. Dobro, a kakav je sad problem? Kakav problem ti imaš? Pa beži mi oko. Sad kad sam se slikala s mamom, pobeglo mi. A kako si to videla? Na fotografiji si videla? Da.
I, kako I ovako kad smo slikali. A jel ti to smeta kad nešto radiš, kad se igraš i kad pišeš? Ja ne obraćam pažnju na to. Ali sad kad budeš gledala fotografije posle operacije, bit će sve kako treba. Da. Dobro. E, šta su ti ispričali? Kako će to da izgleda unutra? Je li te neko pripremao za ulazak u salu? Pa pripremala me mama i tata. Šta su rekli? Da ću biti dobro i da ne moram da se plašim. I? I ja se ne plašim. Pa vidim ja da se ti ne plašiš. Sad ću ja da vidim da li se možda mama i tata malo brinu. Evo, čekam sad da uđe. Za sad je sve u redu. Šta su vam rekli? Još sam potrebno. Dobro, da čekam sam ovog, ona da bude hrabra i ostalo, tako da ja nisam. Mama, svaka čast, vi ste nju stvarno fino pripremili. Ja vidim, evo, ne znam koliko je i tata učestvovao u svemu, tata Marko je tu. Je li ima treme malo kod vas? Pa, malo više. Malo više nego što je i manja. Da, nisam očekio uopšte da ću biti ovdje, iskreno. Sve su to normalne stvari u toku razvoja. Nastavljamo da pratimo Anju, za koji minut ona ulazi u operacionu salu. Kamera ide za njom i čekamo je kad bude izlazila. Nema čega da se plaši. Pa kako ona teši mamu? Nema čega da se plašiš. Svaka čast, Anja. Doktorka, sada ćemo da gledamo snimke iz operacione sale i praktično taj ulazak i možda još jednom da ponovimo za zabrinute roditelje o efikasnosti i brzini te procedure nakon urađenih pregleda i nakon što dakle, neko postane kandidat. Da, evo ovo je sada pravi wow efekat i kod malih. Dakle, jedna malena devojčica sa 6 godina koja potpuno ima definisan problem, ona zna što želi da uradi, motivisana je, pripremljena, laser koji upravo opravdava sva ta očekivanja, dakle, bez ikakvog bola, bez ikakvog dodira, bez ikakvog rizika, sa odgovorom odmah, dakle, taj wow efekat vidim odmah, malo je mutno, zato što je oko pod anestetikom, dakle, lokalna anestezija, sa terapijskim kontaktnim sočivom koji će biti par dana, na oku, dakle, ona potpuno srećna, zadovoljna, bez plača, bez ikakvog nekog straha i lošeg iskustva izlazi sa jednim fantastičnim odgovorom. Dakle, onako kako je pripremljena, zapravo to je upravo i doživjela. Upravo to govori o ovim novim mogućnostima danas, laser, površinske metode sada i ono što je nekada davno bilo nisu iste, nema nikakvog rizika, nema zasecanja flapa, to je vrlo velika prednost, a dobija se isti efekat kao što je nekada bilo posle lasika, ne boli, a mi nemamo rizika, niti pacijent da će se nekad nešto dogoditi kao komplikacija flapa, što je vezano za lasik procedure. Dakle, ta sigurnost je najvažnija. Ovaj laser uveli u rad ove godine se dešavalo pre nekoliko meseci, praktično kada smo ušli u humanitarne akcije i mi smo zabeležili možda čak i prvog pacijenta koji je izašao iz operacijne sale, je li tako? Jeste, ovo je za sada postoji u vrlo, vrlo malom broju centara više vezano za one ustanove i ljude koji su radili na razvoju ove laserske tehnologije kod Švinda. Dakle, tu je profesor Osivl koji je jedan od najznačajnijih imena u razvoju ove laserske tehnologije i ovih mogućnosti. A profesora Utrata opet u ovoj oblasti primenjeno posebno kod male dece sa kojim radimo upravo ove humanitarne akcije. Kada kažemo wow efekat i objašnjavamo zašto je bitno pratiti najnoviju medicinsku tehnologiju i kada je u pitanju dijagnostika, ali i intervencije kojima laser može ne samo da ubrza, već i da doprinese i kvalitetu života i rešavanju problema. Nekad to nije samo jedna intervencija, sve zavisi od pacijenta, ali mi uglavnom ove male pacijente koje dovodimo, koje snimamo i pratimo, oni obično svoj veliki problem reše u toku jedne intervencije. Evo da vidite kako je izgledalo to kad ja Anja izašla iz operacione sale, mi smo je sačekali baš na vratima i mislim da smo svi bili prijatno iznenađeni. Je li gotovo sve? Jeste. Pa čekaj, ti si sad izašla, sad se operacija desila. Da. Koliko ima, minut jedan? Pa da. I kako je bilo? Dobro. Lepo me gledaš, lepe su ti okice. Jesi se malo plašila unutra? Nisam. Je li doktor fin? Da. Doktora Utrata je mnogo dobar lekar, je li tako? Je lepo pričao sa tobom? Da. Dobro. I šta se dogodilo unutra, se sećaš? Pa stavila sam kapi neke. Dobro. I onda sam stavljala trepavice kao neke. Kao mama kad se šminka ujutru, je li tako? Dobro, je li ti to prijelo?
Da. Jel mi sad lepo vidiš? Da, onako mi je malo mutno. Pa dobro, to je samo jedan minut. Kad se vidi, budemo vidjeli za 10-15 minuta, bit će sve kako treba, a te kad budeš došla kod nas u studio, hoćeš da dođeš? Hoću. Hoćemo lepo da pričamo tamo. Malo da se našminkamo ako mama dozvoli. Može. Mama, jeste očekivali da će ovako izaći na nogama? Ne. Znači, stvarno. Super. Oduševljena. Oduševljena. Super. Dobro. Pala tenzija, uživajte. Je. Želimo vam sve najbolje. Hvala. Viđemo se kod nas u studiju, na televiziji Studio B. Anja ima dijagnozu refraktivna akumulativna ezotropija. To je razrukost, strabizam i hipermetropija. Ona ima i anizometropiju. Takve dve dijagnozi, kak ne može nositi naočare, a ne tolerišuje kontaktne sočiva. Laserska korekcija, to je terapeutička mogućnost u takih indikovanih slučajeva. Operacija prošla bez komplikacij, v lokalnoj anesteziji, a ona bila super kooperativna. Kak djeca ne su kooperativni, možno v opštoj anesteziji. Vidjeli ste taj wow efekat na malom detetu, što bi rekla doktorka. Kada smo ulazili u studio, malo prvo ja ću samo da iskoristim to dok kamere nisu bile uključene. Mm-hmm. Anja je izgovorila dok smo se nameštali, konačno sam progledala. Mm-hmm. I moram da ti kažem da ćemo mi to da ukradimo kao neki slogan, jer to stvarno lepo zvuči. Mm-hmm. Jesi sećaš te operacione sale i nekog zvuka? Sećam se. Bila si potpuno budna, je li tako? Da. I čega se sećaš? Pa sećam se da sam čula kako su i na operaciji, ali se nisam uplašila. Tebi su sve lepo rekli. Da. Šta će se dogoditi? Mama, šta je pričala posle? Kad ste se vraćali kući toga dana, kako vam je izgledao taj dan posle? Pa bila je mirna, što pravo čudo. Mirala se i svoj vreme gledala okolo. Tako da, verovatno zbog dioptrije koje pre toga imala, sad više nije, onda je gledala vreme. Bila je mirna, ali srećna. Radoznala, ispipavala je teren. Kažem, današnja deca... Sve se činilo veće nego što jeste. Za neku njenu igračku, neki potrčko, sad izgledao mnogo veće realno, nego što bi se. Da. A doktorka, to uobičajeno? Da, sad ona praktično na realno vidi. Ona nema sada više uopšte dioptrije. I ono što je... vidi svet pravim očima. Vidi svet pravim očima, da. Ono što je nama interesantno, mi smo prošle nedelje govorili o još jednoj indikaciji, to je u slučaju cerebralne paralize i uopšte deca sa posebnim potrebama takođe indikovanih da uđu u naše besplatne operacije. Imali smo slučaj, dakle, odsustva saradnje, jer zbog specifične situacije, i dete poput Anje, dakle, gde smo mogli savršeno da se dogovaramo. To nije baš uobičajen slučaj da se sa 6 godina ovako dobro razume situacija retke, u kojoj se nalazi. Imamo ovakvih iskustava, ima tako sradljivih malenih pacijenata, ali to nije tako često. Ali i kada nije, ne treba roditelji da brinu, to hoćemo da poentiramo. Čak i kada primenimo, a videli smo kod slučaja ranijih ovih kandidata, kada primenimo tu opštu anesteziju, to nije anestezija sa intubacijom, zapravo radi se samo pod maskicom, dete se malo smiri, zaspi, jer tu je vrlo brza intervencija, tako da nema smisla da anestezija traje predugo. Dete se odmah budi, staje na noge i vrlo brzo ide kući. Dakle, praktično isti taj efekat, samo kada se malo sedira i malo primiri. Kod Anje je tu sve išlo savršeno po dogovoru, samo ukapavanje kapi i čitava procedura je zato vrlo brzo trajala, inače to je praktično jedna sekunda po dioptriji. Da, zvuči gotovo nestvarno i pored svega što smo jedni druge naučili, o čemu smo pričali svih ovih meseci i godina, čini mi se da uvek dobro, pametno i nekako sigurno zvuči to da znate da se negde u centru grada, ovde u našem Beogradu, ti problemi koji nekad dometaju život u potpunosti i svih drugih segmenata mogu rešiti za ovako kratko vreme. Iskoristit ću taj wow efekat jer mi se dopada da tako govorimo. To je sada već jedna van standardna procedura, kao i van standardne hirurgije kod katarakte, kod glaukoma koje su modifikovane i uvek prilagođene samo pacijentu, vitreoretinalna hirurgija, rešavanje problema žute mrlje, što ćemo imati prilike da vidimo u nekoj od narednih emisija, i ova laserska procedura i kod odraslih i kod dece, to je jedan korak više koji samo postoji u nekoliko centara u svetu i eto imamo... moramo biti otvoreni i mi smo zapravo jedan otvoreni centar za prijem pacijenata koji dolaze i sa drugih krajeva sveta i drugih zemalja.
Pomenuli smo strabizam, akomodativni, anizometropiju, posebne potrebe, dakle decu sa posebnim potrebama i njihove specifične slučajeve u oftalmologiji. Još sve jedna situacije kod deteta preškolskog uzrasta gde ne postoji, dakle kako mi kažemo da postoji intolerancija, odnosno nepodnošenje kontaktnog sočiva i nemogućnost rešavanja problema sa naočarima, a preti da ostane problem za celi život, to su sve indikacije za primjenu lasera u ranom uzrastu. Treba samo da pozovu. Da pozovu, da malo saslušaju o čemu pričamo. Da se uradi jedan adekvatan pregled i da se da odgovor kako problem treba rešiti kad prestaje da bude problem, jel tako? Kad se rekli smo da negde mogu i naučarice da urade nešto ako se lepo sarađuje, a onda gde treba uraditi malo više, gde treba intervenisati laserom ili na neki drugi način, evo već vidite i sami tuđe iskustva, mislim da to olakšava kad neko drugi pre nas prođe kroz neku zamišljenu tešku proceduru, mnogo se lakše odlučujemo na to. Anja i mama, kakav je plan za dalje? Priprema za školu? Naravno, predškolsko sada nastavljamo. I sledeće godine prvi razred kreće. Jesi srećna zbog svega što se dogodilo? Jedva čekam jedva čekam da krenem. U septembru u školu? Da. Jel već znaš ko će ti biti učitelj ili učiteljica? Jesi se upisan? Jel kreće tek prvog, jel tako? Iduće godine, dobro. Znaš li kako izgleda ta školica u kojoj ćeš da ideš? Jesi malo već obilazila teren? Jesam. To moj brat ide u školu. Jel tako? Kakav je đak? Smemo da pitamo ovako ja? Pa, dobar je. Dobar je? Dobro. Jer čim on tebe uči da zajedno sečete drva, on sigurno ima potencijala da uči. Pa da. Jel tako? Kao i ti. Koliko je stariji? On uči baš. E, pa to mi se dobro. Sad ćeš i ti moći, jer to je upravo pravi moment da se uradi ovako na vreme kako bi škola prestala da bude balka, tako što se vide. Onog trenutka kada mala Anja sede u klupu, u prvom razredu, neće imati više problema koji će sprečavati da bude najbolja, radoznala. Danas se rađaju pametna deca, takozvani milenijalci koji znaju puno toga, ali bistra i radoznala deca se uvek prepoznaju po onome što smo mi danas videli kod male Anje. Hvala vam na ovom gostovanju, doktorka, hvala. Hvala vam. Hvala što ste bile tu. Hvala i vama, poštovani gledalci. Subote su naše, jer pre svega nam je zdravlje. Specijalna bolnica Sveti Vid pokreće humanitarnu akciju lečenja slabovide dece u Srbiji. Jednomesečno pomoći ćemo slabovidom detetu, a rezultate takve operacije možete propratiti u specijalnoj obrazovnoj emisiji na televiziji Studio B subotom u 15 časova. Zainteresovani za humanitarnu akciju mogu da se jave na broj bolnice 011 328 3737 ili na mail hospital@svetivid.com. Subota 15.10. Samo na televiziji Studio B. Specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd.